Jedan mudar čovjek je rekao, mi se uvek kao narod lako udružimo protiv nekoga i nečeg, a ajmo da se udružimo za nekog i za nešto. Ovoga puta ovo je udruživanje za borbu i podršku deci obolelih od raka. Angažovali smo se svi, čitava grupa volontera, ali i pojedinaca, zatim privrednih subjekata, dece, institucija, škola. Najpre je počela akcija upisa u registar matičnih ćelija koje uveliko traje. Mogu da kažem da su ljudi iz instituta zadovoljni odzivom. A sa druge strane predstoji ova druga manifestacija, odnosno krovna manifestacija Zlatni septembar, gde će deca pružiti podršku oboleloj deci od raka i roditeljima koji su u toj teškoj borbi sa njima kroz jednu zajedničku radionicu. U tom delu učestvuju umetnici koji su već oslikali drveće gde će biti lepljene te poruke podrške koje su već oni spremili u različitim tehnikama sa prigodnim tekstom gde pružuju podršku deci u procesu izlečenja. I nadamo se naravno da će sva deca koje pružamo podršku i pobediti u toj borbi. To je zapravo i najbitnije da od svih ljudi koji su danas dali matične ćelije spasimo jedan život. Jedan život je ogroman uspeh, a ako bude više od toga, naravno, svaki život je bitan. Slobodno reći da su građani Paraćina iskazali veliku humanost do sada. Mi smo ovde od 11 sati, bit ćemo do 18 ako treba i duže. I nadam se da svi oni koji do sada nisu stigli da se upišu u registar, da će naći vremena jer njihovih 3 minuta je doslovce nekome život. Procedura je vrlo jednostavna, traje svega par minuta, popuni se jedan upitnik i da se mali uzorak krvi kako bismo uradili određene analize koje su nam neophodne da bismo utvrdili podudarnost između pacijenta i davaoca. Mi se trudimo da povećamo broj davalaca u našem registru, za sada nas ima negde oko 25.000. Mi se trudimo da nas bude negde do 100.000, nadam se i više, kako bismo povećali šansu svim našim pacijentima da pronađu nesrodnog podudarnog davaoca u okviru našeg registra. Mada, naravno, naš registar je od 2012. godine i deo svetskog registra, tako da smo svakako pretragom baze podataka iz svetskog registra uspeli da nađemo nesrodnog podudarnog davaoca za preko 90% pacijenata. Ali naravno, nama je cilj pre svega da povećamo broj davalaca u našem nacionalnom registru. Što se tiče mog iskustva, u manjim sredinama ovakve akcije uvek uspevaju i uvek se ljudi odazivaju, zato što žele u većini slučajeva da pomognu svojim sugrađanima. Naravno, ovde akcija već spektra, zapravo nije namenjena nikome, mislim, nije namenjena striktno nikome, ali je namenjena deci oboleloj od raka. Tako da, što se tiče ove akcije, znatno je veća nego ona koju sam ja organizovala u svom mestu, odnosno u Ćićevcu, a i svakako, ne znam, ja sam oduševljena i mnogo mi se sviđa što ste svi odazvali, i sugrađani, i klinci, i starije stanovništvo, tako da, eto, ja sam oduševljena. Ja sam bolovala od leukemije, međutim, prije 6 mjeseci sam odradila transplantaciju i sve je prošlo kako treba, hvala Bogu. Bila sam korisnik registra, odnosno ne sama ja, već drugi ljudi koji su zapravo na kraju pronašli mog donora. Tako da zapravo ovim putem i pozivam sve one koji mogu da se priključe registru, da se i priključe, gde god da vide akciju, ne samo kada je akcija u Beogradu, nego i kada je negde drugde. Koliko je trebalo vremena da tebi ti pute nađe? 10 mjeseci. 10 mjeseci smo mi tražili za mene donora, međutim nekad to može da bude mnogo kraće, a nekad može i da se zapravo donor ne nađe. Moj donor nije bio iz Srbije, tako da eto, morali smo da tražimo na svetskom nivou, što je mnogo veća problematika, ali ako je iz Srbije onda je mnogo lakše. Tako da treba što više ljudi iz Srbije da se priključe registru.